Ja moram priznati da je igranje za decu nešto najdivnije za glumca. Ne samo što je najzahtevnije i što je rekla moja koleginica da su oni najiskreniji u smislu da mogu ustati i otići sa predstave, apsolutno imaju to pravo, ali meni je velika čast da tako kažem jer nekako pronalazim sebe u njima. Kada sam ja bio klinac, ja sam jako voleo da se popnem na scenu, dodirnem glumca, da popričam sa njim, da se slikam, pa mi je onda velika čast zaista što sam ja danas, sutra, nečija sreća, jer kada neko priđe i kaže bio si najbolji, nasmijao si, meni to stvarno puno srce i to ne može da se kupi. Eto, zato ja volim da igram dečju predstavu. I naravno iskustva iz Pirota od prošle godine. Fenomenalna, zato što je bilo, ja sam iskreno bio malo skeptičan, zato što kada smo došli bio je pust trg, za samo pola sata to je bila najezda dece, tako da sam ja baš bio iznenađen i bili su navijački nastrojeni i uživali smo, igrali smo za njih i oni za nas na neki način.